Dobrodošli na kanal Blablabla. Prijavite se, klik na subscribe. Jedno od pitanja u sinoćnoj emisiji u Zadruzi bilo je upućeno Marku Mitkoviću, a odnosilo se na to da je on iznosio informacije iz spoljnog sveta vezane za Sanju Stanković i njenu vezu sa Jovanom Tomić Matarom. Šta je trebalo da obaveste Mataru o njenoj vezi sa Sanjom, glasilo je pitanje. Ja sam čuo u novinama da su raskinule. Slala je posle signale da su u vezi, pa nisam znao šta je istina. Zbunio sam se. Čini mi se da se Sanja jasno oglasila. Ja sad ne znam da li je verovati tome, rekao je Marko. Ne znam šta je Marko čitao i video. Ja imam informaciju i dovoljno mi je. Čestitka koju je Sanja poslala za slavu meni je dovoljna. Sanja se naljutila zbog Lune, rekla je Matara. Da li Marka čeka diskvalifikacija zbog iznošenja informacija iz spoljnog sveta, ostaje da vidimo.